ja sam naišao ovdje da zabeležim glasanje i naišao sam na sve i svašta. I u stvari otkrio sam jednu antikvarnicu za koju nisam znao. Ovo je Dragan vlasnik. Dragane, malo o antikvarnici, šta ljudi ovdje mogu da nađu, šta mogu da prodaju, šta mogu da kupe. Dobar dan, ja sam Dragan Čolčić, dobrodošli u naš sve i svašta. Pa ovdje kod nas, kako i naziv kaže, možda nađete bukvalno sve i svašta da i ne poverujete. I volio bi da... Ajme, možemo da prođemo da pričaš šta imamo. Pa da, moj zadatak ili moja ideja da kopam po subotičkoj prošlosti. Ja sam iz neke porodica gdje se ne baca ništa i gdje se čuvaju stvari. Znači, ideja je moja traženje starih stvari i čuvanje. I čuvanje od nebacanja i od deponija i tako. Pa su mi u ovom poslu smo već 6-7 godina. Sakupili smo hiljada stvari, sve stvari su iz Subotice. Radimo slike, radimo lustere, najviše volimo porcelane, kristale, stare nameštaje, stare, toliko što ćete vidjeti, stare reklame iz kao Tuborg devojka iz 60 neke godine, kao stara zvona, stara ogledala i tako. Znači, moja ideja je da pokušavam da spasim stvari od nebacanja i da eto, bavimo se nekim poslom da to malo pokrijemo naše troškove. Mi uglavnom i poklanjamo nešto i nama poklanjamo, nešto zamenjamo, nešto prodamo, nešto kupimo, ali ideja je dobro bila, nadam se će ostati, jer Subotica vole da se rađuje s nama, da nam puno donosi stvari. I mi smo i sami iznenađeni i pored 8 godina, 6-7 rada, koliko Subotica je u stvari bogata starim stvarima, šta Subotica ima. Ovo je deo subotičke istorije koju ću ja pokušati godinama da spašavam i uspevam i. Od starih slikara, od starih... Ovo se Gestetter, mislim se zvao, prve mašine za fotokopije, prvi fotoaparati, prve knjige, prva ogledala, pa zaluta nešto i novije, ali... Ajmo... Mogu reći da ljudi nas kad uđu misle da je ovo muzej. A... Pa na neki način jeste. Deo muzeja Subotički se sadeva je i od nas. Tako da mi pomažemo i od starih lampi. Singer pravimo lampe, od starih ormana koji nismo bacili pravimo komode. Ovo je renovirano u našoj, nekoj našoj radionici. Subotički komad koji je bio za bacanje. Nekog ispilamo, nešto uglavnom sve čuvamo. Tako da volimo najviše stare lustere. Kao ove, imamo ih na stotine, uvek u ispravnom stanju. Volimo knjige da sačuvamo od nebacanja, volimo tako. Pa, evo jedan kratak prilog sa lica mesta, sa vlasnikom. Kako radite? Otkad dokad radite? Radimo preko nedelje radnim danima od 9 do 17 i subotom od 9 do 2. Smo otvoreni za sve građane Subotice, za sve strance, za naše goste. Juče su bili Slovenije, dolaze ljudi, nažalost, drugim putovima. Dolaze puno ljudi iz Rusije, iz Ukrajine. Dođu iz Beograda, nas obiđu, su čuli za nas, mi malo se reklamiramo i tako. Volimo da pomognemo, čak ja lično nekima i poklonim, nešto ne prodam, nešto nam donesu. Tako da vidite da imamo hiljada stvari. Dobro došlo svako na kafu, na kolač, bez obaveze kupovine. Tako da... Pa jako lepo. Imamo našu radionicu, gde kad stigne nešto prvo mi to sredimo. Lanenim uljem, malo crnim pivom i tako. Dosta ima platna. Slika ulja na platnu? Da. Imamo 200-300 ovaj klip i slika ulja na platnu. Imamo pastela, imamo reprodukcija, imamo starih radioaparata, starih gramofona, starih ploča,
imamo još stariji tamo na ulazu. Ali... ideja je krenula od tog da sačuvamo stvari, a nisu mislili da tog u stvari Subotice toliko ima. I nije čudo da onda pozorišta koriste nešto kao rekvizite, očigledno. Naša pozorišta Novosadska dolaze, ja im dajem čak i u neku pomoć da se posluže našim stvarima. Dolaze iz muzeja, dolaze iz drugih radnji da kupuju kod nas, pa dolaze iz nas na pijace ljudi neke stvari i tako. Samo da vidim nešto. To je slika koja je nama gorela u nekoj našoj priči, ali preživela. Tako da imamo jako lepih kreveta. Imamo servana jako lepih u radu. Imamo francusko jedro, se zove krevet, i takvi stvari imamo. Imamo ovako jako lepih komoda koje su vrlo originalne, neobične. Imamo puno satova. Imamo ovde neki servana mali koji su preko 100 godina, koji su izuzetni radovi. Imamo puno figura, slonova, riba, ptičica, lampi. Završit ćemo sa onim velikim platnom što vidim tamo da su, da je. Da, objasnite samo. Ovo je deo subotičke istorije, to je radio gospodin Tero Kištvan. On je bio član kolonije Čurgo. Slika se zove, ne znam, mislim da je životni put originalo. Veličina je 195 sa 253 i ulje na platnu, koje ja izuzetno cenim, jako je slika malo mračna, ali ovo je naša radionica gde popravljamo lustere. Ovde sedimo, pijemo kafu sa gostima i društvom, tako napravili smo neku drugarsku priču. Jako lepo. Uvek dobro došli na kafu, na rakicu. Hvala. Mi smo svi iz Ljutovita van kuta, imamo dobru rakiju. Dobro. Evo, završamo ovaj prilog muzeja u Subotici. Da. Po njima prodavnica, radnja ili izložbeni deo, nego muzej. Evo, pogledajte ovu vešu. Ovo je deo subotičke priče. Ovo je vešalica, koja bude kada je sastaviš kao prava vešalica. Skineš, a može čime uput i ročet kašno delo. To su imali stari ljudi, tako je. Hvala najlepše. Hvala i vama na vremenu. I dobro došli kad dođete na ovu stranu. Ova slika mi je skrenula pažnju, pošto mi je dosta stil poznat. Znate ko je autor možda? Ova slika je najdraga, ona je preživjela nama neki ovde malo baksuzni požar, imali smo mali požar. Ja mislim, pošto se možda izbrisala, ovaj, ljudi su potpisali, rekli mi da je to radila Dudaš Ruža. A da ima, vidim, nema, možda ima nazad. Možda pozadi uvek ima nešto. Aha, ima nešto. Aha, Tumbas Ruža. Tumbas Ruža. I vidim da ste i vi zapazili, pa ako se slažete, ja volim da poklonim tako malo za saradnju i pokloni vama, ko ste vi mi poklonili reportažu, da bi vam poklonio ovu sliku. Hvala najlepše i moram priznati da mi je pala za oko iz jednostavnog razloga što sam prepoznao stil, ali nisam bio 100% siguran. Tako da, to je rad moje majke. Nemojte. Da. Eto, vidite šta se dešava. To u stvari ja i hoću da spasim, u stvari da ljudi prepoznaju. Imam raznih anegdota, žena iz Hrvatske je bila da vidi radnju i prepoznala je neku limenku, morali smo doneti čašu vode, plakala je pola sata, ali to je limenka za šećer od njene bake. Žena nije verovala i puno puta se poklope da ljudi kažu ovo mi imamo ili ovo je čak iz moje kuće, ono žive ljudi u stanu, pa to je neko doneo meni i prepoznaju fotografije, slike, ljudi ovde zaplaču često. Evo ovde ja sedim i tu razgovaramo, glavna tema je subotička istorija, dolaze moji drugari koji isto ovo vole, tu se mi često družimo, popijemo kaficu, mada ja imam puno obaveza sa puno hiljada stvari, ali zavoleo sam ovo i planiram da prestanem da se bavim s ovim,
pošto stignu jako lepe stvari i evo, Philipsov radio preko 100 godina, mali ispravan, stižu slike starih subotičkih slikara. Ovo je navodno gradska kafana, današnji McDonald's, to je fotografija iz 1920 i neke. Ima tu malo lepših figurica i ovo je moj sin, on će biti naslednik ovo, on je zaslužan. Ovo je moj drugar Saša Đorđević, trener reprezentacije sada Kine. Ovo je gospođa koju su svi voli da slikaju u staro doba, Marija Šimulković. Tako, ima puno lepih svačica i puno meni dragih i ljudima dragih, tako da vole ljudi doći kod nas. E, hvala vam lepo. Što je meni ovaj satisfakcija poslu, jako puno radimo, ali ovaj, uživate u tom. Uživamo i zavoleli smo svi, ja imam tim u 4-5 ljudi i svi vole i svi se bavimo s ovim. Pa, stigne ovde. Ovo je radio, na primer. Mislim isto ovo neko kaže da nije. To mi je nepoznato. A ovo je radio Tere Kištvan, Mariši Mokovića rođendan. Ovo su nju su svi slikali, jer su navodno svi u toj period bili zaljubljeni u nju. Svi subotički slikari tog njenog perioda. I svi su voljeli nju da crtaju. Pa da tu idem dalje da tražim. Dobro, idete slobodno, da ću vam jednu kotaricu. Onu staru, pa može. Dobro. Pa ćete u nju bez obaveza. Morate napuniti, sam imađite još nešto tako da. E, Dragane, moram ići, sad već isteklo vreme. Pozdrav. Hvala, Nino.